O čemu bi to pričalo? Volio bi da bi neki naučnik pod navodnicama ekologije kaže šta je ovo. Imamo u našem kraju, u okolini, dve velike divlje deponije i jednu regionalnu deponiju. A ovdje se već godinama baca sve ono što vi izbacite ispred kapije, ono što vam ne treba ili što je propalo. Ipak ću da uđem. Evo, pogledajte. Ovo može da bude predivan vidikovac. Pirot je dole kao na dlanu. Gdje živimo mi? O čemu pričamo? Puna su nam usta ekologije, Pirot, zeleni grad. A ovo? Imamo veliku regionalnu deponiju. Vozite ljudi tamo. Ovdje i šut, i smeće, i dušici. Evo, pogledajte. I mi držimo govore i busamo se u grudi. Živa sramota. Ćutat ću, neću da govorim. Brdo divlje deponije na 3-4 km od Pirota. Eto, to smo mi.